Voleo bih da proširim svoju porodicu. Marko Janjušević i Janjuši Gagić i Gani su našli zajedničku temu i pričali o svojim naslednicama koji im nedostaju. Gag je pričao kako je upoznao dečka svoje ćerke Nine, dok je Janjuš pričao kako bi sve uradio da bi njegova ćerka Kruna bila srećna. Kad bude Kruni rođendan, hoću joj da je što više obradujem. Šta znači ta deca? Znaš kad legneš pa sanjaš da je tu pored tebe, pričao Janjuš. Ti si takav roditelj, takav tata, ja sam izlazio od svoje 15. godine, vraćao sam se oko jedan kući, moja majka stoji na prozoru pa me gleda, ne može da zaspi dok ja ne dođem. Moja Nina našla dečka, 2 meseca je sa njima, ima 14 godina, dečko je se stidi, neće da nas upozna i on ima 16 godina. Pričao Gagi Janjuš i otkrio kako je upoznao dečka svoje ćerke. Mene žena otera u sobu kada viče na nju Krunu. Ja znam da je ona pogrešila, ali kada mi kaže tata, ja ne mogu ništa da joj kažem. Onda se posvađam sa ženom, pričao Janjuš. Potom je Janjuš upitao Densera da li bi voleo da dobije još jedno dete ukoliko bi našao životnu saputnicu, a Gagi je potvrdio i košarkaš mu je priznao da i on priželjkuje još jednu naslednicu ili naslednika. Kada bi našao neko, jel bi pravio sada dete, upitao Janjuš Gagija. Kada bih našao ženu, napravio bih dete sigurno. Mislim da bi me to malo podiglo. Voleo bih da dobijem još jedno dete. Ne možeš danas praviti sa svakim dete, pričao je Đogani.